jedno, a drugo, zadovoljstvo da će prvo neće pokinat preuzeti, nego će biti svoj skrivat koji imamo jednu trećinu za sada, obaveza i prava, to je stvar za razgovor i naravno odluku nadležnih institucija. Ono što je drugo važno, da pojasnim ovo rečenicu, dakle, ovo je pravi primjer toga kao kad ste roditelji, dakle, nemate ambiciju da svoje dete do 60. godine tamo negde izdržavate, nego da vas sposobite da od 18. godine bude već neka spremna za život. E, ova ustanova jeste spremna za život, a najbolje pokazuje, to ću vam pripraviti sada reći, i rezultati rada za prvi i drugi maj, što je njima pitao, nismo zaboravili. Jer to pokazuje da su ljudi koji ovde rade u ovde ovom institucijom spremni da zarade sebi novac, da je to ključna stvar. Taj podatak je malo kasnije. Samo bi još jednu rečenicu da kažem zašto nam je bitno da uđemo u biće. Zbog toga što su nam to donekle fiksna sredstva. Materijalni troškovi za ovo što znači, znači ishrana, životinja, grejanje i održavanje postojećih objekata je 80% troškova. Znači to su neki troškovi koje mi moramo da pokrijemo. To nije ono da li ćemo sad negdje zasaditi cveće ili ne, nego da li ćemo ostaviti. Znači, za razliku od nekih drugih institucija, nam je jako važno da znamo od samog početka godine šta je ono što mi raspolažemo. Naravno, učestvujemo i ove godine u dva IPA projekta, prijavili smo se za dva konkursa u okviru zemlje, nadamo se da ćemo i tu imati rezultate, ali to su ona sredstva kojima na samom početku godine, nažalost, ne možemo. To što se tiče ovog dela, prvi maj nam je bio lep, sunčan, a zoološki vrt jako puno dali za vreme svih uslova. Znači to što jesmo imali 4 puta više nego prošle godine, a ne prošle godine smo imali kišlo. Znači to moramo da računamo da zoološki vrt isto tako i vikende, ne samo praznike, jako puno dali svih uslova. Nadam se da se tim lijepo slušamo leto. Oko 20.000 ljudi nam je za 4 vrt. Za 1. maj konkretno je to ovdje. Za sam, da. I moram da pohvalim zoološki vrt jer nekako pratim ih davno. Oni su u toku marta imali istu dupliranu posetu jer imaju puno sadržaja i svi koji su bili za vreme 1. maja su rekli da je oko svakog objekta bilo ljudi koji su objašnjavali, koji su bili tu da daju i stručne komentare, a oni su radili sa koliko volontera. Mi smo imali preko 40 volontera, jer nas 20, dvoje, troje opet zaposleno, znači stvarno za ove dane ne možemo pokriti čitavu teritoriju, pa smo se onda godinama unazad su tako izorganizovali, to jako lepo. Imali smo da pojačamo natpise, da ljudi pridođu, jasno da se ubusao, tako. Kad imamo 3 nove kable, jako smo ponosni na nove, imamo još neke, planiramo kompletno sve informativne table zameniti. Isto tako, godinama, to je sad moja struka, pa moram da kažem, natpise kod biljaka nismo uspeli, iako imamo 250 vrsta centra materijala, zbog toga što se sve jednostavno ne pomere, ako su mali natpisi, tako da moramo sada nosi i natpisi. Ja bih imala samo... Moja ruka, volatina. Ja bih imala pitanje za direktorku. Što se tiče sredstava, ako biste mogli da nam kažete na što će biti ova sredstva utrošena? Što se tiče sredstava od pokrenja, ovdje smo vezani ugovorom, tako da je bio dogovor da se sredstva usmere za sanaciju postojećih objekata i za jednu nama jako bitnu stavku koja do sad nije budžetom bila nikad pokrivena, a to je ishrana životinja, znači sama stavka za ishranu životinja. Završene su javne nabavke za hranu za životinje ove godine, tako da ćemo u sledećoj tranši zamoliti da finansiraju jedan deo. Gradonačelnik, i vi ste spomenuli proširenje zoološkog vrta. Vi uskoro ćete biti zagrađeni ako ne iziđete na jedan jedini deo gde možete pravati. Koliko bi to bilo? U planu postoji 6,5 hektara koji su već u razmatranju i koliko sam informisana su da ovaj to je pri kraju, tako da se nadamo da ćemo skoro doći. Da. Pa, ja vam dobro da kažem da nije dovoljno samo da nas pripojite u teritoriju, nego moramo da je ono što ste veliko.
da, sad da će se navata znova. Što pozira, vidi ga maneke. Ja ne radim tu. Sad će on, jedan ti ga drugi tamo.